Idemo! Osam, mi čekamo, daj. Ajde, 1, 2, 3. Ovo je bravo! Ja mandarinu dodajem se kako i ja imam. Ajde! Tako je! Šut! Šut me! Naša, odrusa! Uzme ne priznam! Nie mówię. Nasza. Ja to pogadam. Kuntaj! Dobry. Ale mogu Ja myślałem. Bravo, Miku, Katiću! Bravo, Nema već, 4 mi vodimo. Samo reći će. Četiri vodimo. Pa da igram, ajde jedan koši i pol. Ne, stvarno. Jebati auto. Jebati nešto. Aha. Bravo. Tek igramo, ajde se ne zbavljamo. Koliko? Malo, veliko. Ajde malo, okej. Idi. Sve, šutajska ekipa je tu. Ti se tako okruži. Bravo.
Teško izlazim, koji da ću ljudi. Aj, taj kako, brate. Boja, Neljo, pazi, viči! Deli se, može me! Čekaj, ti pazi snimak. Hajde, kapitan! Ulazite, ne budu od pozicije. Jebi ga! Ruku, bravo! Helja sam! Pazi ga dobro. Dosta je više ne znam. Hajde! Rebel kuva, idiote! Van. Prave. Tras. Nema vas. Dobro. Veće! Pobedi kratku. Ali ti tu smanji. O, ponovno. O, nema. 13-10. Odbacanje se dalje će sad. Bio tada. A ne, ne. Da. Jebate uši. Aj, brate. Filmove te ga nemo nije koristio sam električne patike, ali znaš. Imamo 0. 8 ima 5. Lepe! Staj. A igrač. Bravo. Bravo.
Ajde! Nema! On me drži vati ti kaslak. Držim. Pa jok, aman! Koliko je? 10. Tako je, Katiću! Haj, Kavi! Kavi! Ovdje mu! Ajde! Bravo, idem! Bravo, bravo! Bravo! Nema! Vidite s tebe! Ja ću slažem 10-6. Ajde tebe na koš! Boris, evo ti ekipa stiže. Nema ti konj, drži me! Vacu! On još kad nema niko poradi. Už ne mi se čeka. Jebala, vidiš ti go. Drži. Već loptu. Stani be! I doći mi stižemo, onaj jako odbuvam. Ajde da možeš ti opak. Smanjuj. 10-9, da? Tako, 10-13. Stojimo. Vati nema! Jo! Ajde, daj ga! Ja ga vati. Jevi, usres. Ao! Aman! Daj ga! Šuti igru popa. Dobro, spirimo! A, nema ko. Nema ko. Če vidimo na tako na YouTube. Ajde, proći. Parkir! Možeš... Koliko gubili ste? 10-3? 10-3 bešte, be. 9-3. Samo poskoši, samo. Moj Hodrić. Dobre. Koji je bio god? Nestali ste u zadnju kuću. Vi ste morali pobediti. Ajde, znak.
Stani, zagradi se, to, bravo, daj na dela lavacija. O, brava i... Ripaj, bravo, lati. Brava i... Koliko je? 7-6. Ne. Drži. Lako, igraj se. Idem na kontra. Nema nikada, Čimpa. A treba nije majmun da nije pod košnicu. Ne može ovo, on je najmanje... 8 majmun se brzo. Ti, gradi si sad, gradi si. Dobre. Opa, spusti! Jao, bre! Dejan. Gledaj, neka ide od karaha. Aj, točko! Namerno u ovom košu. Ima jebi ga ba. U ovom košu treba jebo. Pa mora to. Kajda dajde. Dobro. Oše. Vraćim. Bravo. To mu treba budo korte. Pa ne lepo. Vidi. O, majstore. Bravo. Evo. O, majstore, bravo. Daj, idi pod koš idi. Pod koš, gradi. To, gradi se, bravo. Bravo. Dobro, digni ruku. Bravo, Dejan. U vrijeme ko se uvati tabak. Još i jedan mogu. Ajde ćeš doći posle.
Gdje? Pega pre! 5-0. Pet jedan. Ovo je idiot. 5-2. Ajmo baki. Bravo, Čipić! To, majster! Idemo. Na šutni. Bravo. 6-2. Pa pododi je napad. Pušti je neki. Samo. Bravo. 6-3. Bravo, dečko, no. Ajmo tu. Ja Darija ne mislim prema. 7-2. Stani ne varti, stani nova. Ajmo. Sacu. Nema. Jao. Ćeva. Ajmo pomio to. Vraća. Možu ja. Čekaj, stani, povuka. Ajde za pobediti. Ajde, Čim, vrati mi nogu, ne treba. Možda to ne zbog čega bizmo. Ali ne bi ja kladno tuka. To, Čipić, gradi se, to, nauči se, mamule. Pravi prostor, to. Vidi. Ne smijem. Uluka se čeka. Haša, bravo. Bravo, majster. Šutni! Ide! Ispušeto ovo. Ajde, još idi me, jebem te, gledaj pravi.
Čekaj ga. Daj, šutni po točke, da ga ne semo. Malo jače. Malo jače. Bravo. Ne, aj popunuka. O, mamu. Izuriš na posledno jače. Ovaj Daren, on je marš. Jedović! Ti moj Deđ! Pa ne kola! Deđo! Idiot normalno. Idiot. Dva. Hoću. Šutje! Ukavio sam ova. Je bati. Dobro. 2-1. 2-1. Cepaj bre. Bravo, to je poenta. Imaše nešta imaše. 3-2. Jeđi, počeš i pol. Hvala mi ekipa. Hvala mi ekipa, Boron. Znači, kad će do... Ja odeka tamo i dan. Kad je u zaključu. Čekaj. Jebati sam se kradne. Mani be će paziš od gore, mani be. Lele be kakav likneš, mani ne može na tebe da mislimo kod je samo što nije padlo to. Ti si ukačio gore na to. Jebe mu mačka tako je. Mani da jebe ne. Onat vas kapetan ima ni jebe mate. Kapetanac ima ni stroj mate. Vaša? 5. Nema! Mali se be bak. Uberi meni! Če ubere skok? Ne bagati da ne pali da se troši. Izmovi me visu. Evo. Sada pa se na pola sebe na ulo. Guzi ga. Tu mamu ujebe! A igrači kako? Sa skamile kako se ga. Jebem ti ne vidim. Neki pomoga da se mora ono podigne. Pokušaj da igramo kombinacije, da si na potrebu javno ritam komentalac. Nedović. Dobijat Dijan Mašik u majku. Protika. Prevuti ga da. Ovo je da njoj. Jebi si.
6-5. Padne! Bravo! Jo! Ovo zatvori. A on tu te paste. Bravo! Bati, daj! Daj, gledaj. Da se opuštam. Hvala! Da se opustavi. To se opustavi. Mamo, ti jebe, Milane. Dobro, ja sam Milane, ja. Defi. Ne boja se stavlja na YouTube. Šut! Bravo! Lepe. Bravo, Denis! Bravo! Vedriš se. Loše moje. Sad nemoj da padnemo. Moja ono da ne padnemo. 5-6. To da više dobio napad, a jebi se, ja znam, molim. Moće. Bravo! Mima! Bravo! Bravo!
će ponovo, pazi. Opa, daj ga. Ajde. Aj, epet ti sranje! Gdje, kad si be? Ti debil na YouTube će te staviti. Malo teže. Malo teže. Street basketball. Reporter Stefan Georgiev iz Jakšina malo. Street basketball. Cijeli pola sata. Ne pola sata, 40 minuta. Ajmo ti mozo. Ne znam zašto smo malo. A? Street basketball. Moj butne šeštica potrta to naziv. Molim ti me. Jer se prija. Tako je! Ajde mimo deka čuješ šta dojde igra. Može? Ajde vodu sad. Sam ne morisuje. Ale nema ja ti svoj. Ne, još 7 minute. Bačko! Još 7 minute. Još se snima. Da ja dovezdam u kameru da vidi koliko su dobri igramo. Evo ja ste gledamo, posti mene gledala. Koji si retard? Stefane! Tako je, cijel krug napravi, cijel krug. Diramo Čipa! Ajde! Ajde! Voda vidiš, ajde, vodu pijemo. Pegar, idemo u kamer. Ajde, krenaš. Daj, gledaj. Pa koji je to, što ti rano šuti i kaj naša? Ajde, daj, ovo je što ti robite. Ajde, vaš. Moj si. Ja denju.
Ti koga će ga sporedili da ide? Pa ja tebe si pomoći. Ja šta pa da? Pa zato što je prva, a ne prva. Bravo i majstori. Pa jedi. Idemo. Ajde. Više se mi. Tako, budi se. Nema. Hoće. Vidi se, ne pravi. Ne varće da. Ajde, može. Kako ljudi igrati? A to ga. Pa ja te ju čuvam, ja me ne mogu. Ako pobegne ne može. David? Tako je. David? Jeli? A, ne mogu. Ajde, kraj. Možda date ovo igračnici bar da dala. Gledaj se to. Bravo. Šest. Bojim se da završi boksa sad. Koliko šest? Ove? Udari ne idemo boksa. Može. Može. Garantiram. Čim ti ga čuješ čim? Mora stalno da čitu ne idemo. Jeli? Pazi, ima jedna već. Je to su već morali postaviti. Ima ga ne sad. Koliko je? Moj. Ajde. Četiri. Šest. Dobro, gaz. Kako ne? Ajde, nema loša. Ajde. Nema. Što mi kada puštimo bez sami, to mi se jebi. Buše. Ajde, mi mu buše. Oj nam je. Ne može oči, kada nema snage oko sviđa. Sad. Ajde. Samo da čujemo, ajde sve ti ko. No ogneš, ne vidite. Pa tvoj da me vidiš ti gi ne uvatiš. Pa ti drugo uvatiš. Ja je činu. Može. Vega be! Mi četiri, ti četiri stigla.
Tako je, Kati, miri se, bez tenzije. Kad igraš ti s tenzijom, ti mašiš. Nemoj da te iznervira ti ovaj Čipić. Slušajte mu dvojica kurac. Bez tenzije. Ovaj je vaća za mali prst na kurac. Udariš glavu u moju nogu. Ajde, vaša mogu. Darim glavu u nogu. Nogu glavu. Povezda! Gledaš još od igramo je. A mi po čemu pa? Tvoja rekao, ajde. I ti Budite kurac, kliraš. Kad mi novi telefon, mi se javljaš, mi kliraš. Bati, još manje, treba mi banane da lepi. Niki, polako! Polako! Katić! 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 Bravo! Bravo! Ajmo, ne dujte! Sam, Katić, sam! Sorry, brate, ja kad gledam, samo ne vidiš. Ma tako je ruste. Ja, viš šta? Evo, jem! A, mora se Oska bate. Samo vas, bute igra što dalje. Četija. Ne mogu nešto. Potrebamo mi najposte neki. Telefon! Neću. Alo! Evo ga igra basket. Basket, ti se jebem. Dobre, Selma! Umori mi sedenja, mislim. Ajde tebe! Čuj! Gledaj, bi idioti! Pazi, polako. Šta, ne vidi. Ma ne, ti bolje. Ide! Šoj mi ti koji vrlja vati kosa s čupmat. Ove vaše ja ću ići! Vrati me naša! Pa samo i oči! Koga? Nešto izmisli ste. Da, 8-2 Ajde, evo se opušteni. Naša! Ne, tuknu uopšte! Nema. Serođe. Daj mi da mu jebem put upile mi! Ma ima me ruste da mi je popi! Ajde sad polako! Ave bebu mater Katić! Jao! Koliko gađe se sad popijaš? Koš! Bravo, ajde! Aj, jebem mater, bravo! 64!
9 plus. 10. Jebote koji ne kurac. Pobija se stesiš. Ajde. Hvatni ga, utekaj što radi. Nema! Odliki me, ajde me igre me je! Jadnika. Poljoci. Pisam da ti. Za tvoj ja. Poljoci. Šta ti? Ura. Ajde se ba. Gdje ćeš denje? Ideš ali sa ozbiljno, povećala. On mater broj, moram ti da grnu. Jutro ću si me čekat tamo. Neku birujem pa ga ima cijelo. A ti ja sam ti učio tamo tako, neka nada se. Dvije poruke. Može se? Da se? Vjerujem. Sam naša lopta pošto izozna. Dobre, da prednjem. Kad kecaš to se pali. Čekaj. Čekam ti kada ustanovio ti košalku. Jebo ti pederas! Aha, i ajde za loptu. Te kada će to se važi pogled? Ajde, ne važi. Se ne važi me. Ne važi se. On ni dado se nauvijao točka koliko koška. Ma niti od točka. Tuži faul, bemu materni! Šut! Nedobit! Tebe malo se zezu. Ti bi se zezu. Ne računamo ni, a? Na klupu mi ti. Na klupu. Ajde tebe! Čekaj. Nisu oduševljavaju. Nema. Brate, idi kući više ovo. Nema smisla. Ve. Ma marži be! Ja dvada dok pomoći na tim bojiš. Ma marži be! Nema. Čista dupla. Duplaka šutu. Pozoro, ne tamo je. A ko? Ti ne znaš ni pravila. Ne znam pravila. A, tamo muži tamo. Tam ima. Ne pismo tamo, ali. Za to. Ajmo Nedović. Kao Nedović, ideš na klupu. Ajde, cimaj. Kaj ga si? Plani ne met ime u stadi. Plani mi kaj se primeni. Ide 7. Će viknu pak na 15, nemoj se zjebati.
nikad nije u kilofilmu. Nema! Ovo je Denjo. To! Denjo! Mator si više za to. Bravo Denjo! Kaži! Ajde! 13 bre! Pa ja sam ime ti tu neko. A daj, evo dati. Zato na nas ljubi ja crno. Evo već, pa ko nema veze. Dala mi da ga sam sada. Ronaldo, pozdravljo, prodan! Tako je, Kratiću, idemo Kratić! Bravo, Kratić! Neće! Zbiće! Tako je, neki dobro je. Ajde mi da. Daj ga nekaj. Sad. Nema, ja! Ovo, malo, Dem ti ruku. Bravo. Bravo. Au! Neće me dati, dobro. Izbiće play! Lijepo si. 7-4. Nema veze. Ti si zaslužan za ovih. Neko je tu košao. Bravo! Nema! Igramo ga sa pet. Znate mi tu serio. Bravo, Deni. Šutni. Jaj! Na primumač, to je lopta. To beše palo, nema veze. Ovo je. Čekaj, jedno. Nema. Ja te gustio se biti. Ajde zatvoriti tu 8-7 je naši. Ti mi smrti. Daleko je to, nema. Sad sam! Imaš lopu, znate kako je to? Ajde, neće se tamo Vozi oči! Vaga! Ajde! Opa! Nema! Ne, odmimo. Omari! Ne igramo
Ajde be! Jebo, vi ako čekaš toliko? Dobre! Ej, me ružbe! Ko mašiš to? Tako je! Ajde, još jednu, ajde. Evo, 20 minuta. Kako se igra! Ozebalo ste se jedno vreme, mislim. Znači se probudi. Ne da već kako šuta. Ajde, ti izvešamo samo, koji je ostao? Ajde, mi smo pioniri, ja mi imaju bok. Ove same ne mogu, već. Primjerno, ja ti, Denis ili ja ti i Mima je primjerno mešano. Ajde, ne mogu. Evo ja mi imaju bok. Ama neka bi mi zapravo. Ali nije dinaš ne 100, nego 200 pretpad. Tako je. To sam u tebe. Idemo i! Kada je kaže, ja umrem od njih. Jebno ti Idrisa! Nisi vidio tricu? Kada je tu imao Idrisa. Evo nam je domino. Da kad si kao, ne može da prestane. Kako si sad, kad se rekao, ajde, pa je. Ajde, stripa. Bio cigan čipa, ajde, ne okada cigan djete. A? A ti je bio tak. Ajde, Jaj, polen. Ovi drugari, Mima i njegovi drugari. Mima i konji. Ajmo, ja Denis. Ja šutiram za našu i vašu možnosti da vlastimo sve. Ja, stavi se ovdje. Ajde. Ajde, čekaj. Ajde, daj. Naša. Ajde sam kod naša. Jesi bre! Ajde. Naša, Evo, mati, sve vaše, ajde. mora ja deti. Po visinu. Mora ja. Tako je. Bravo, ajde. Bravo. Da. Jebati dricari. Može! Vrši! Oni kuću da mene. Laki. Daj na dricu. Nula. Ajde, kad pritaste, zagadio sam. Čini jebu na skok. Laki. Ja ću sam u šestnicu. Može. Nula. Može da rekao. Bravo, majstore. Četiri.
To igraš tu ako... Zaludas. 7-4. Ne, ja. Pa nima da njega. Tako. Pa koja? Pa dobro je se zvolotio me, pa drugi put prvi put čuvaš. Evo vezi. Čovjek, ja ti prvi put plaćam, ja sam prvi put si do ruku. Pijac. Pijačan dan. Ajde meni dupla. Pijačan dan. Katić! Nebe! Ne, laki da ga treba. Evo ti. Mate da ovo je. Pa jebi se mu vađanju me, ne plaši se. Koliko je? 7-4, 8-5, 12 Nemoj kati da velješ neko. Čega? Ajde, laki brzo se radi. Šutio tamo, ajde se pobjedu neko. Možeš, ajde. Bravo, majte. Mino, bri! Samo njih izbacim, ja to vam je. Može, bri! Pusti me slobodno u sigurne ruke. Daj mi ne odi bri! Može, boks! Može! To je akcija. Akcija zvani Belgija. Ajde. Belgija! Ajmo! Petakav nije pijačan. Pijačan dan! Pijačan dan! Ajde, sad zakucaš. Bori se sad se bori! Sad se bori sam ko te jebi! Vrlo nam! Tako, naša! A sad pomoć od njega! Ne! Ne! Koliko je? Ustati se iz kipujem Da, sa čikom ne idem. Otiši se Benovar. Ajde me ga čuške, gdje pokazati. A, ti se ruke boli. Katić! Ne! Ne trebaš mi pripravo. Dajte me nema. Tako je! Bravo, majstore! Bravo! Ima jednu ruku, digni bre. Hajdu! Ja opet! Kako ga ne možda ne? Ima nema ni gore. bre! Ni riziku to! Jeba, kako ti puteš jedno? Ljudi mi opitetuju. Idi, to!